Veliki pozdrav, ja sam Dejan Burić i u ovom videu pokazat ću vam kako da uklonite pozadinu sa vaše slike da biste dobili sliku u PNG formatu koju posle možete da postavite na svoj sajt, a takođe na ovom sajtu možete besplatno i u jednom kliku i da promenite pozadinu vaše slike. Sajt se nalazi na adresi remove.bg, piše se remove.bg i kada dođete na taj sajt jednostavno kliknite na ovo dugme Select a Photo. I sada u vašem kompjuteru izaberete sliku koju želite, kliknite na sliku i na Open. I evo, posle 2-3 sekunde vaša slika koja ima neku pozadinu je isečena i dobili ste PNG sliku bez pozadine koju možete odmah da preuzmete u svoj kompjuter. Ali pre nego što preuzmete sliku, najbolje da kliknete ovde na ovo dugme Edit i sada ovde sa leve strane je ta slika, možete da je zoomirate tako što kliknete ovde na plus i da je pregledate pre zoomiranja, tako što pomerite levo desno i gore dole na ovom krizaču. I kao što vidite, na ovom delu slika nije dobro odsečena, možete još da zoomirate do 400%. I kako ćete to da popravite? Tako što kliknite ovde gore desno na ovo rez i sada vidite kad stavite kursor miša pojavi se ovaj krug i pošto je ovaj krug malo veći nego što treba, veličinu tog kruga smanjite ovde tako što povučete ovde na skali. I evo sada ste smanjili krug i sada možete da obrišete ovaj deo koji ovde nije dobro obrisan tako što kliknete, stavite krug i kliknete levim tasterom miša. Zatim pomerite i opet pomerate krug i kliknete levim tasterom miša. Tako da ova ivica kruga obriše deo slike koji želite. I sada ovde možete opet da pregledate sliku. Ovde možete da odzoomirate. I sada kada ste očistili sliku kako treba, možete da kliknete na ovo dugme Download. Ali imate još jednu opciju, kliknite ovde gore na Background i sada možete da izaberete neku drugu pozadinu. Ovde su neke predložene, ovo je prvo ova blurovana slika koja je prethodno bila kao pozadina i evo kad kliknete ovde vidite kako je ta slika blurovana, odnosno zamagljena. Dakle, možete da koristite tu istu pozadinu koja je bila, samo zatamnjena. A ovde dole, kada kliknete na ovo Color, možete da izaberete da pozadina bude u jednoj boji. Kliknite samo na sliku i dobijete pozadinu u jednoj boji koju želite. Ovde kada kliknete možete da izaberete i tačnu boju koju želite. Ovde kada kliknete na foto, možete da izaberete neku sasvim drugu pozadinu, dovoljno je samo da kliknete na neku od ovih slika. I ako vam se ta pozadina sviđa, možete da kliknete na download i da preuzmete sliku sa novom pozadinom. Ovde takođe možete da kliknete i da uploadujete sliku iz svog kompjutera i da tu drugu sliku stavite kao pozadinu. Ako ne želite pozadinu, kliknite ovde na Color i kliknite na ovu prvu sliku i tu ste dobili svoju izrezanu sliku u PNG formatu i tu sliku sada možete da postavite na svoj sajt ili da je koristite za pravljenje drugih slika za vašu promociju na društvenim mrežama. Kliknite ovde na Download i Download Image i slika će biti preuzeta u vaš kompjuter. I evo dobili ste isečenu sliku u PNG formatu. Kada ste završili samo kliknite ovde na X i ovde na X i sada možete da osvežite stranicu i da izaberete drugu sliku i da ponovite postupak. Na ovaj način vrlo brzo i jednostavno možete da uklonite pozadinu sa svoje slike. Na ovom sajtu dole možete i da vidite razne primere slika sa isečenim i zamenjenim pozadinama. Možete ovde da kliknete na Show More i sada ovde vidite recimo sliku original i sa očišćenom pozadinom. Ovde gore imate cene i kao što vidite imate besplatan akaunt, 50 slika mesečno i imate plaćeni nalog. Ovde kao što vidite jedna slika je jedan kredit. Znači ovde na primjer 40 kredita je $9 ako plaćate mesečno, a ovde kada kliknete, ako platite za celu godinu unapred, štedite 10% i onda recimo ovaj paket od 40 slika vas košta $8,10. Ovde dole imate i odgovore na često postavljena pitanja.
ovde možete i da se prijavite i da napravite nalog, besplatan nalog na ovom sajtu. Toliko u ovom videu, hvala na pažnji i sve najbolje.